Ali pamtite vi kakva bila vaša svadba? Pa lepa bila. Kakva? Pa nisu za mene sine gore došli u selo. Uh-huh. Sa skonji, sa čezu, nije bilo tam da kola da imalo. Uopšte. I onda tako su došli, došli su posle po mene od ozgor, isto i oni tako i svi smo, ovde smo, tu su nam oni velika soba bila i tako smo proveli svadbu našu. A kad došli da vas prose? Pa došli su momak i otac i teča. Da. Jel vam doneli nešto? Pa doneli mi da bome. Doneli mi eve prsten. Ej, sine, ej, da ti ja pričam. Mani se to da ti se ja ispričam. Mnogo smo se mi voleli, mnogo smo se voleli. I ja sam uvek išla po pijac, paru sam uvek imala. To nije da nisam imala, nego sam imala. Ali uvek sam to sve nešto kupila, nešto kupila, pa kad sam posle dobila dete. Tolki radost, nisam ga imala 7 godina. I posle sam rodila muško. I toliko je to bilo muško, sreća u kuću. I tako je ostalo na muško jedno i na jedno i bolje još 10 da sam rodila, možda bi se neko udalo. A ja sam jedno, ostalo jedno, sad do kraja jedno i gotovo. Da. To su žene rađale po jedno dete? Po jedno. Pa što po jedno? Pa što, pa eto. Otkud znam, sine? A pre je bilo puno dece? Ej, pa koliko je, da li je bolo, da li je boso, imalo deca go da. Ko ona ima, tako ona čucuje, navlači. Ali sad pogotovo nema. Ajde da još da mi pričate za vašu svadbu. Kako ste pozivali goste? Pa lepo. Lepo smo pozivali goste. Mm-hmm. Koji gde imao sve to pozivao, sa jabuku, sa skrušku, na dalečni koji su bili bližnje, za metu bisazi. Dobro. I idu od kuću na kuću u salo, kad smo gore bili u salo, i to se tako zvalo. I bisazi dojdu puni. A to vam daju dar kad ih pozovete? Svašta daju. Uh-huh. Paru daju. Ma sve moguće. I tako, sine. Tako sam ja, drugo nema šta da ti pričam. To je to. A sa jabuku i krušku, to kako se zove? Pošaljaš jabuku i zoveš. Uh-huh. Za svadbu. I to svakom koga pozivate, pošaljete jabuku? Pa ko je daleko od familije, ono svakom. Uh-huh. Ako je blizu, tu ja ti kažem kako. Uh-huh. Bisazi na ramo i idu, koji je se odredi da zove i ide. Da. A ko zove na svadbu? Ako je bližnji. Koji je najbližnija familija. Uh-huh. On ide da zove. To neki brat, ujak, ko? Pa da, ujak, kakav, uglavnom je najbližnji. Uh-huh. I tako.